Jednog prelepog dana, dok je nasmejano sunce obasjavalo proplanak, Neli je odlučila da ide u šumu i miriše cveće. Cveće volim da mirišem ja. Usput je naišla na zlatokosog dečaka koji se nekud žurio. Ćao Zlatokosi, kud se žuriš? Zašto ne pođeš sa mnom da mirišemo cveće? Nema šanse, zar nisi čula? Idem da tražim čarobnu loptu. Traži je cela šuma. Čarobnu loptu? Jeste li ga čuli, deco? Ja ne verujem da tako nešto uopšte i postoji. Postoji, Neli. I tako dok je išla dalje kroz šumu, naša Neli je naletela na starog drugara Jelena. Ćao, Neli! Ćao, Jelenko! Otkud ti? Hoćeš li sa mnom da mirišemo cveće? Rado bih, ali ne mogu. Idem da tražim čarobnu loptu. Traži je cela šuma. Opet ta čarobna lopta. Deco, već drugi put čujem za nju danas. Mnogo volim cveće da mirišem ja. I dok je Neli uživala u mirisu cveća, šumom je odjednom odjeknulo neko tutnjanje. Zdravo, Neli! Oh, Slonko, pa to si ti. Baš si me prepao. Izvini što sam te uplašio. Žurim, idem da tražim čarobnu loptu. Traži je cela šuma. Pa zar i ti? Drugari, izgleda da ta čarobna lopta zaista postoji. Naravno da postoji, Neli. Uverit ćeš se uskoro i sama. Neli je nastavila da ide kroz šumu i da razmišlja. Prvo Zlatokosi. Idem da tražim čarobnu loptu. Onda Jelen. Idem da tražim čarobnu loptu. A sad i Slonko. Idem da tražim čarobnu loptu. Već zalazi sunce. Koliko li je O, nema mi sata. O, ne, nema mi ni korpice. Ali bez korpice ne mogu poneti pečurke baki za večeru. Gde li sam izgubila? Znate li vi, deco? Tako je Neli krenula da traži korpicu i užurbanim korakom da se vraća nazad. U međuvremenu je shvatila da se i sama izgubila u šumi. Pao je mrak, postaje hladno, morat ću da založim vatru. Neli je sakupila grane i našla fino mesto u šumi na kom je založila vatru i sela pored nje da se ogreje. Čudesan dan. Osjećam se umorno. Baš mi se spava. Zatim se ušuškala pored vatre i utonula u san. Ujutru, kada su mesec i sunce zamenili mesta, nastavila da traga za korpicom, ali ju je miris cveća ponovo zaneo. Najviše na svetu volim da mirišem cveće ja. U jednom trenutku do Neli je doletela dobra vila Mila. Ćao, Mila! Ćao, Neli! Bojim se da ideš u pogrešnom smeru. Stvarno? Da, povešću te na jedno čarobno mesto gde cveće miriše najlepše i gde su svi tvoji drugari. Jao, jedva čekam da vidim to mesto. Hajmo, baš sam nestrpljiva. Dobra vila je povela Neli sve do podnožja jedne planine. Iza njih je ostajala šuma, a ispred njih se ukazao proplanak na kom su se Zlatokosi, Jelenko i Slonko dobacivali loptom. Ćao, društvo! Hej, Neli, rekao sam ti da ćeš se uveriti da čarobna lopta postoji. Pa zar to nije obična lopta? Nije! Vidiš kako smo zbog nje svi na okupu i kako se lepo družimo. Pa to su moji korpica i sat. Da, i korpica ti je pritom već napunjena pečurkama. Vidiš da čarolija deluje. Da, ova lopta je zaista čarobna. Hajde da se igramo sa njom.
Neli je tada shvatila da i najobičnija lopta može biti čarobna i usrećiti sve oko sebe. Deco, imate li vi kod kuće neku čarobnu loptu? Zima, zima, svoje čari ima, skijamo se i klizamo, tako ćemo danima. To je prava zabava, kad pahulje bele padaju sa neba i decu vesele. Nosit će crven, šalom prekriven, mi pravimo sneška, sneško nam se smeška. Zima, zima, svuda snega ima, sankamo se i grutamo, igramo se i pevamo. Zima, zima, svoje čari ima, skijamo se i klizamo, tako možemo danima. Okićena jelka, lampice sjaje, ispod jelke pokloni, to deci radost daje. Vunena kapa, šali, rukavice, na polju se igraju i vede bele pčelice. Zima, zima, svuda snega ima, sankamo se i grutamo, igramo se i pevamo. Zima, zima, svoje čari ima, skijamo se i klizamo, tako možemo danima. Idemo, idemo, deco, svi zajedno napolje da se grubamo i sankamo. Zima, zima, svuda snega ima, sankamo se i grutamo, igramo se i pevamo. Zima, zima, svoje čari ima, skijamo se i klizamo, tako ćemo danima. Zima, zima, svuda snega ima, sankamo se i grutamo, igramo se i pevamo. Zima, zima, svoje čari ima, Deda Mraz je pred vratima, srećna nova godina. Srećna nova godina! Ćao drugari, vi ste na kanalu Kutak za decu i pratite serijal Druženje sa Neli. Danas ćemo učiti azbuku.